uskoro u Staroj Pazovi možda ili... Da, da, ja mislim da je za nekih mjesec dana ponovo svirka u Broadwayu, tako da tu smo, javit ćemo vam. Hvala lepo što ste bili moj gost, poslužite se SV Hrana nešto posno, naravno poslužite se i uzmite jedno jaje. Nadam se da ćemo se družiti i u buduće, pozdrav Sabini, pozdrav Nikoli i sve najbolje. Hvala. Koliko sam puta umro, a ti me uživela. Koliki sam pjanac bio, a ti me otresnila. Kakve su vatre gorele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe kao milostinja. Ima noći kada tugu toči mestovina, al nema dana koliko je na srcu rana. Al nema dana koliko je na srcu rana. Ako ćeš ti bez mene, al kako ću ja bez tebe. Kad dođu teški dani, kad odu svi jarani, kad zamirišu jorgovani. Kad dođu teški dani, zamirišu jorgovani. U ovom gradu ti si zveri, ne znam što se noći te u srcu alarm nije oglasio. Da kaže stani, ne idi tu gde si poveo me i za mnom svetla odmah ugasio. Te usne što pritisle su moje, bile su ko dugme za samo uništenje i ljubila sam ludo koda. Posljednje bio si poziv koji se ne odbija od nesreće je. Samo sreća lošija kad treba da vratiš je, a tek si se dočepo nje. Daj mi se poziv sad o glavu odbija, ja sam luđa. Luđa što sam starija i posle tebe ni sa kim ja ne mogu da spavam. Dragi gledaoci, vi gledate emisiju U ritmu Pazove, a vas pozdravlja Ksenija Mijatović. Moj vaš sledeći gost, poštovani gledaoci, Srđan Palibrg, lični trener, školica za lični razvoj. Dobro mi došli. Bolje vas našli, Brankovi. Dolazite mi iz Beograda. Vi se bavite istraživanjem ljudske duše i svesti. Tako je. Školica se bavi čovekom, odnosno ličnim razvojem, odnosno holističkim pristupom. A holistički pristup znači da su um, telo i duša jedno. Suština svega toga je da ako želimo da promenimo nešto u svom životu, da poboljšamo stvari, bez obzira da li se radilo o zdravlju, ekonomiji, odnosno financijama, o poslu, o ljubavi, o ljudskim odnosima, da mi to u stvari sve možemo da promenimo. Bez obzira na okolnosti kojima se nalazimo trenutno ili kojima smo rođeni. Kako?
Kako? To je pravo pitanje. Kako? Postoje više načina, odnosno mora prvo da se razumeju neke stvari da bi to moglo sve da se promeni. Prva i osnovna stvar jeste da razumemo i prepoznamo ono što smo mi sami po sebi, po svojoj prirodi, po svom nekom biću, što se odnosi na ljubav prema samome sebi. Dakle, ako ne volimo sebe na pravi način, nećemo nam moći da volimo ništa ni drugo u svom životu na pravi način. Druga bitna stvar jeste da uočimo da je naš život proizvod naših misli i osjećanja. Dakle, ona čuvena rečenica kakve su nam misli, takav je život, ja se sa tim apsolutno slažem, pošto je misl izuzetno moćna i ona na neki način privlači sve ono čemu razmišljamo, a onako kako mislimo, tako se i osjećamo. Tako da u sklopu energije koje proizvedemo, odnosno vibracije, mi privlačimo stvari. Dakle, sve u našem životu što se odnosi na nas i događaje u našem životu zavisi upravo od tih misli. Poenta je u tome da te misli prepoznamo i da ih promenimo u pravcu naših želja. Zato što su naše želje jako bitne. Svako od nas ima neke svoje lične želje, neke su slične kao i kod drugih ljudi, ali u principu svi želimo dobro zdravlje, dobar posao, da nam finansijski ide kako treba, nekakav odnos ljubavni, da nađemo kvalitetnog partnera. Te želje su bitne i oni treba da se ostvare, a ostvarit će se isključivo ako razmišljamo u skladu sa njima. Pošto ono o čemu razmišljamo, to i privlačimo. Dakle, ne možete da želite više novca, a da mislite o tome kako u stvari novca nemate. Ili da je velika ekonomska kriza i onda mi se opet privlači to isto. Znači, kao što imate više televizija, recimo Staru Pazovi, i sad gledate neku drugu televiziju koja vam se ne dopada i vi se stalno bunite, umjesto da uzmete prekidač i prebacite na televiziju Stare Pazove gde vam je odmah lepši svet, jel? Dakle, taj prekidač se nalazi u vašoj glavi, u vašem načinu odabira misli u kom pravcu ćete da razmišljate. A sve ono na što obratite pažnju, to još više privlači. To je zakon. To je prirodni zakon. Dakle, to je prva stvar, ili druga, kako god. I ona poslednja jeste da čovek nekako živi mirniji život sam sa sobom, staloženiji, da pronađe svoju ličnu kreativnost u životu. Evo da vidim, kod vas su gosti vrlo kreativni na raznorazne načine. I neka naša suština želi da to izrazi. Dakle, mi smo stvaralačka bića u bilo kom smislu. Ako toga nema, onda nismo ni zadovoljni, bez obzira na posao koji radimo, bez obzira da koliko nam finansijski nešto donosi neku vrstu sigurnosti, mi ostajemo prazni unutra. A čitava poenta jeste ljubav. Naš organizam je kao magnet. Svašta privlači. Tako je, ne samo organizam, nego um i naše osjećanja. Dakle, možete da poredite sa magnetom. Onako kako se namagnetišete, tako ćete i da privlačite. Obratite pažnju na svoje osjećanja. Strah privlači strah, a ljubav privlači ljubav. Samo ono čega treba da se bojite jeste strah. A naši strahovi su uglavnom od nepoznatog i da će stvari da se odigraju na način kako mi u stvari ne želimo. Čekajte, sad da ne razmišljamo o strahu, nego da razmišljamo o ljubavi. Onog trenutka kada razmišljamo o strahu, da razmislimo o ljubavi. Da razmišljamo o ljubavi, da ne bismo razmišljali o strahu. Tako? Pa u suštini tako reći, jel? Ali strah se pojavljuje od ideje da će nešto da se desi u pravcu onog što mi ne želimo. Zato se u suštini javlja strah, odnosno strah od nepoznatog. Ali ako vi počnete da razmišljate i obraćate pažnju na to što mislite i počinjete da uviđate da u vašem životu počinje stvari da se menjaju, strah jednostavno sam od sebe nestaje. To se učimo u školici. Tako je. Posle primenjujemo samoinicijativno. Posle primenjujete u svom životu, dakle, to je neka vrsta samopomoći, da ne zavisite od nikog drugog, nego od samih sebe. To ne znači da ne možete da tražite pomoć od ovog ili onog, ali ako počnete da vraćate svoju moć samome sebi koju već posjedujete, samo je ne koristite na jedan pravilan način, to je jedna velika radost, jer ste vratili mogućnost da nešto menjate bez obzira na fizičke stvari koje se pojavljuju. Dakle, bitno je da mislite o onom što želite da mislite, jer niko vas drugi ne može da naterati da mislite drugačije. Ako smo bolesni, možemo da se izlečimo. Naravno. Ako nismo zaljubeni, da se zaljubimo. Ako nemamo dovoljno novca, da imamo više novca.
ako smo nezaposleni da možemo da... Tako je. Dakle, opet se radi o želji. Što se tiče zdravlja, morate da pronađete misli koje će vam potpomognuti da ozdravite. Koje misli? Misli vezane za... Možete da počnete da mislite o tome, sad zavisi od bolesti, jel? Ali morate da pronađete misli da zamišljate ono što biste radili da ste zdravi. Recimo. Ako stalno mislite o tome kako sam bolestan i nepokretan i ne mogu da ustanem, samo potvrđujete još više toga. Ništa se ne dešava slučajno? Pa iz mog iskustva i nekih znanja, apsolutno ništa se ne dešava slučajno. Znači, nije ovo što ja sad sedim ovde pored vas, ni to što ste vi mene pozvali. Šta uopšte znači slučaj? Mi to nazivamo nečim što ne vidimo uzrok i posljedicu. Dakle, šta god da vam se dešava u životu, u kakvog god situaciji da se nalazite, ona je proizvod naših misli i osjećanja. Dakle, nije slučajno. Mi smo prizvali na nekom od naših nivoa, možemo da kažemo svesnom, nesvesnom, nadsvesnom, stvari koje nam se dešavaju. I kada tražimo pomoć, idemo po pomoć. Tako je. Sama reč, jel, kad čovjek dođe kod nekog po pomoć, stvari došao po moć, da vrati moć samo na sebi. Kako to možemo? Da učinimo, da dobijemo tu moć? Mi da nam već, bude bolje? Mi je već imamo. Mi samo treba da se podsjetimo da u stvari ne koristimo u pravcu onog što želimo, nego uporno koristimo u pravcu neželjenog. Jer smo tako naučili od malena. Govorili su nam neke druge stvari u školi i obraćali smo pažnju više na neke druge stvari i čovjek je potpuno izgubio poverenje u sebe. Zamišljamo da ovaj svet samo materijalan na onaj način kako ga doživljavamo, a u stvari sve u suštini energija i sve vibrira oko nas. A mi smo ti kreatori. Ako to prepoznamo, vidit ćemo da u stvari možemo da utičemo na sve ono što želimo. Bez obzira što se događa oko nas i ne moramo ni da se svađamo s nekim, ni da mu objašnjavamo, dovoljno je da zamislite i da osjetite da je vaša želja ostvarena. Sve ostale misli prosto naredite im, neću da vas slušam. Kraj.